upotrijebiti sad za ovaj kolač. Eto, znači bit će nam potrebno za ovaj kolač brašna 5 ovakvih šoljica malih. Evo, znači 5 ovako malih šoljica, zatim pola praška za pecivo, 2 vanilin šećera, možete staviti i 3 ako imate, zatim 100 ml ulja, 150 g šećera, onda ovdje imamo 2 šoljice griza, znači rekli smo ovakve šoljice, džema po izboru koji želite i 2 jaja. Eto, najprije ćemo umutiti jaja, šećer, pa ćemo ovo sve dodati i, što kaže baka, smučkati to, pa ćemo praviti naše kolačiće. Idemo, dragi moji, kecaljica oko pasa, pa pravimo naš kolačić. Krećemo. O. Znači, najprije ćemo razbiti jaja. Ili ćemo malo mikserom umutiti. Zajedno sa ovim šećerom. O, umutili. I tu ćemo sad dodati, idemo sad sa grizom. Brašno. Pola praška za pecivo. Znači pola ostavljamo. 2 vanilin šećera. I ulje. Vidjet ćemo sad da će nam tu još trebati malo brašna. Da nam to ne bude retko. Ovdje još treba brašna. Evo Dejka nosi još brašna. Znači, potrebno je bar još 2 šoljice. Napisat ću vam tačno koliko sam upotrijebila. Jedna šoljica, samo u mene. Jedna će biti dovoljna. Znači još samo jedna. Umjesto 5 šoljica trebalo bi 6. Sad ćemo praviti male loptice. Gledat ćemo normalno da nam te loptice budu jednake. Ajde, Dejka, pomozi. Napravili smo znači ove krugliće, odnosno ove male loptice. Eto sad negdje je neka manja, negdje je veća. Ali gledajte da otprilike budu sve jednake. E sad to možete prstom uvoziti, a možete naći ovako nešto malo kao što sam ja našla u čašicu, pa ovaj u krug pritisniti. Umočite malo u ovaj i tu ćemo staviti malo pekmeza. Nekog džema znači koga imate. Testa stepeni. To ćemo peći jedno 15-20 minuta. Tako ne smiju mnogo da porumeni, nakon da budu malo svjetliji. Evo malo izbliza. Evo, naši kolačići su pečeni. Nekaj, malo još su jako vrući. Možem i uvaljati u prah šećer sa vanilom, a mogu ostati ovako kako ko želi.
Evo. Mhm. Odlični su.